Danas je, evo, 1. jul, početak nemačkog predsedavanja. To je prvo nemačko predsedavanje od 2007. godine na ovamo, dakle, a njihovo 13. po redu u okviru Evropske unije. I zaista u jednom vrlo specifičnom, teškom trenutku, vrlo izazovnom, i nekako su sve oči, ne samo, mislim, nas kao kandidata, nego naprotiv, pre svega članica Evropske unije, upravo uprte u nemačko predsedavanje, zato što se Evropska unija u narednih 6 meseci, naravno to će imati posledice i duže, ali upravo rešava suštinska pitanja, ne samo oporavka od, dakle, pandemije, mada je to naravno još uvek, pandemija još uvek traje prema tome, ali, kažem, ekonomskog oporavka i konsolidacije i kohezije koja je neophodna da bi Evropska unija zaista postala otpornija u budućnosti, a samim tim naravno i funkcionalnija, pa i za nas koji smo kandidati koji želimo priključenje. Prema tome, Nemačka preuzima predsedavanje u vanredno teškim okolnostima, visok je nivo poverenja i očekivanja u Nemačku kao predsedavajućeg, kao jednog od ipak motora, pre svega ekonomskog razvoja, a mislim da je i kancelarka Merkel, evo, ovim svojim nedavnom inicijativom zajedničkom sa Makronom od pre samo, evo, 2 ili 3 dana, francuskim, dakle, predsednikom, Makronom, dakle, pokazala u kom pravcu zapravo nemačko predsedavanje u narednih 6 meseci Savetom Evropske unije želi da ide, a to je upravo da se postigne, ako je ikako moguće, a mislim da će biti moguće, taj sveobuhvatan dogovor u kom pravcu Evropa ide i posebno da reši nekoliko važnih pitanja. Prvo važno pitanje, naravno, jeste i to već očekivanje sredinom jula, da se postigne dogovor oko ovog posebnog paketa oporavka. Taj paket oporavka, takozvani Next Generation, dakle sledeća generacija, tako se zove taj finansijski instrument, predviđa 750 milijardi evra za oporavak, dakle, svih evropskih ekonomija, a istovremeno počinje i jedna živa debata koja se vodila još pre početka pandemije, a nekako bi trebalo da se dovrši tokom nemačkog predsedavanja, a to je evropski budžet sedmogodišnji, takozvani višegodišnji finansijski okvir, koji zapravo jeste evropski budžet ili budžet Evropske unije za 7 godina, dakle 2021-2027. Prema tome, veliki su, mislim da je dobro što Nemačka u ovom trenutku predsedava, jer ako postoji neko preimućstvo, da kažem, Nemačke kao predsedavajućeg, to jeste ta odgovorna, relativno konzervativna, ali vrlo odgovorna, a dovoljno fleksibilna ekonomska politika, jer je ipak Nemačka jedna od najvećih ekonomija, zapravo najveća i najveći kontributor u evropski budžet, i u tom smislu to su prednosti, zaista mislim, nemačkog predsedavanja. S druge strane, ne zaboravite da treba da se dovrši i, dakle, da se dovrše i pregovori sa Ujedinjenim Kraljevstvom oko izlaska Velike Britanije, što će biti poseban, naravno, element.